Mačkovićeva dela često završena u čitalačkom stolu kao osnovno štivo, koje ne samo da entuzijastični amateri zainteresovani za ovu temu čitaju, nego se pojavljuju u akademskim krugovima kao relevantne, pa čak i nezadovoljne referencije i vodiče. U prilog tome dovoljno je pozvati se na monografiju autora pod naslovom Industrija i industrijalci iz Subotice od 1918. do 1941. godine. U svom sadašnjem tomu on se bavi izuzetno važnom temom u kojem se do sada gotovo nije govorilo, pa stoga popunjava prazninu. Naime, autor predstavlja manje poznato poglavlje subotičke prošlosti tokom prijelazne periode promene imperije u 20. veku, poglavlje koje počinje ulaskom srpske vojske u grad u novembru 1918. godine i završava se potpisivanjem trijanonskog mirovnog ugovora, mirovnog diktata u junu 1920. U fokusu njegovog istraživanja je ex-lex period, kada je grad po međunarodnom pravu još bio u sastavu Kraljevine Mađarske, ali njegova vojna i administrativna kontrola bio u rukama vlasti tada formirane prve južnoslovenske države. U vezi sa promenom imperijuma, autor u svom radu veliko pažnju poklanja prikazu promena koje se dešavaju u lokalnim javnim upravama. Pored opisa istorijskih događaja, mapira ličnosti koje su imali ključnu ulogu u životu grada, u istorijskim vremenima i komandante vojnih i policijskih snaga i njihove operacije. Po istoj logici daje prikaz delovanja gradskih vlasti. Posebno velika vrednost ovih poglavlja, kasnijih delova monografije, je u tome što autor po najsavremenijoj istorijskoj metodologije u glavni tekst ugrađuje savremena dokumenta i nadovezujući se na njih, pa korak po korak razrađuje temu svoje teze sa velikom pažnjom. Također, treba napomenuti da je velika Mačkovićeva zasluga težnja za transparentnošću. Navođenje važnih događaja i osoba sa ključnim pozicijama u tabeli, kroz koje značajno olakšava dalji rad istraživača sledeće generacije. Mačković se izuzetno pažnjom razrađuje promene demografskih pokazatelja grada. Dodajemo i poglavlje 5, podaci koji su njoj navedeni. Izbegličko pitanje, stranci, doseljenici, Rusi, proterivanje i pitanje optiranja, proširuje naše znanje o epohi do sada nepoznatim podacima koji su neophodni za njegovo potpuno razumevanje. Sledećem poglavlju svoje teze pristupa uverenju i činjenično objektivno, u kome predstavlja političke partije i mađarsko pitanje koje proizilazi iz promene imperije. Drugi, ogroman deo monografije od 11. do 23. poglavlja fokusira se na funkcionisanje grada. U ovom poglavlju prikazuje javno zdravstvena, socijalna i humanitarna pitanja, celokupnu gradsku infrastrukturu, celokupnu privredu grada, kulturni život, sport, kao i crkveni i verski život, poteškoće u snabdevanju i svakodnevni život. Dodatne informacije, stotine podataka, pregledane tabele, mnoštvo savremenih dokumenta, ugrađenih u glavni tekst, čine ga razumljivim, izuzetno čitljivim i čine ga izuzetno važnim. Sada bih pozvala profesora doktora Habera Zoltana da na mađarskom jeziku kaže nekoliko reči o samoj knjizi. Tisztelt egybegyűltek, és túlzás nélkül állíthatom, hogy kollégák, mert látom, hogy szép számmal vagyunk itt a sorokban. Stevan Mačković Szabadka históriájának túlzás nélkül állíthatjuk a legjobb ismerője. Most egy olyan vállalás végállomásán vagyunk, amelyből a városnak egy olyan, eddig hadd tegyem hozzá, szinte teljesen ismeretlen, feldolgozatlan, ugyanakkor kiemelt fontosságú periódusát dolgozta fel, mutatta be. Azt a jogi szaknyelven ex-lex időszakot,
amely a 20. század első impériumváltás átmeneti interregnumában a szerb hadseregnek a városban történő 1918. novemberi bevonulásával kezdődött meg, és amely formailag a trianoni békeszerződés 1920. júniusában történő aláírásával zárult le. Az új államhatárok ilyen előzmények után a Magyar Nemzetgyűlés, valamint a szerb-horvát-szlovén királyság országgyűlése által történt 1921. júliusi ratifikációját követően váltak a nemzetközi jogrend részévé. Engedjék meg, hogy itt és most csupán ezzel kapcsolatban utaljak arra, és felhívjam a figyelmüket a körünkben jelenlévő Pap Árpádnak az ezzel összefüggésben írt tanulmányait, ugyancsak hiánypótló munka, jó magam is segítségül hívtam, amikor készültem egyrészt a recenzálásra, másrészt pedig erre a mai estre. Tehát az ezzel összefüggő, a nemzetközi és az adott kor nagyhatalmi színterétől elválaszthatatlan periódus és eseménytörténet a különböző nemzeti történetírásokban. Értelemszerűleg a magyarban és a délszlávban különösen a mai napig egy érzékeny, vitatott időszak, s vélhetőleg az is marad a mi életünk során. Maga a témaválasztás tehát csapdahelyzetek sokaságát rejti, vagy fogalmazzak még pontosabban, rejtheti magában. Az ilyen esetekben jön a múltat, az iratokat kutató segítségére Marc Bloch, a francia történetírás mestere, az Annales iskola megteremtője, aki örökérvényű útmutatást adott a történészeknek és levéltárosok generációinak, amikor úgy fogalmazott, hogy idézem, a történeti adatok, források, szövegek, tények nem maguktól értetődőek, nem elég összeilleszteni őket, azok sokkal inkább elmúlt korok tanúi, akik önmaguktól nem beszélnek, ha csak nem kérdezzük őket. Mert valóban a történeti források, adatok, szövegek, tények nem maguktól értetődőek. És Blockon kívül erre figyelmeztet minket egyébként Edward Carr, a politikai realizmus iskolájának alapítója is, aki a történész feladatát éppen ezért nem a múlt szeretetében vagy gyűlöletében, hanem az attól való függetlenítésben és annak birtokba vételében és megértésében jelölte ki. A történelmet tehát nem megmagyarázni, mivel magyarázat mindenre ezerféle lehet, hanem birtokba venni és megérteni kell. Különösen érvényes ez a megállapítás egy olyan város esetében, amely a történelem viharainak a következtében nem a háborús cselekmények, hanem éppen a béke és megnyugvás reményének az időszakában került a világtörténelem alakítóinak az asztalára. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Egy olyan monográfia bemutatásán, és hadd tegyem hozzá, egyben méltatásán vagyunk most itt jelen, amely nem csak, hogy eleget tesz a Bloch és Carr által ránk hagyott testamentumok elvárásainak, hanem egyben, és a kötet egyik különösen nagy érték éppen ez jelenti, hogy a 21. századi történetírás által az elmúlt bő egy évtizedben kimulkált legmodernebb történettudományi módszertant követve, a korabeli iratokat a főszövegbe beágyazva közli, azokat engedi maguktól vallani, és azokra építve, lépésről lépésre haladva nagy alapossággal bontja ki tematikáját. Stefan Mačkovič tehát a korabeli hiteles és releváns iratok
dokumentumok felé fordul, azokat kérdezi, és engedi, hogy azok meséljenek nekünk, kései utódoknak. Szabadka múltjáról. Szabadkának arról a múltjáról, ahogyan azt a város lakói valóban meg és átélték. A monográfia tematikus felépítése ezért úgy került kialakításra, hogy átfogó képet adjon a város korabeli teljességéről. Az impériumváltással összefüggésben ezért kap nagy figyelmet a műben a helyi közigazgatásban végbe menő változások bemutatása. Az eseménytörténet mellett ezért térképezi fel a város életében akkor kulcsszereppel bírókat, a katonai és a rendészeti szervek irányítóit, azok működését. Ugyanezt a logikát követi a városi hatóságok működésének a bemutatása során is. A szerző, egyébként hadd tegyem hozzá, hogy a tőle már megszokott alapossággal dolgozza fel a város demográfiai mutatóiban bekövetkezett változásokat. Jelezzük azt is, a monográfia 5. fejezete az abban közölt adatok, a menekült kérdés, az idegenek kérdése, a betelepülők, az orosz emigránsok, a kiutasítások, valamint az optálás kérdésköre ismét olyan, eddig sokszor ismeretlen adatokkal bővítik a korszakkal kapcsolatos ismereteinket, amelyek megkerülhetetlenek a városban végbe menő folyamatok és változások megértésének a tükrében. Mértéktartással és tényszerű objektivitással közelíti meg a szerző a következő fejezetet is, amelyben a politikai pártokat, illetve az impériumváltással összefüggésben megjelenő, fogalmazzunk így, magyar kérdést dolgozza fel. Ugyanakkor itt Slaven Bacsics recenzens társam kiváló meglátását hívom segítségül. A nemzetközi küzdőtéren végbe menő eseményekhez szorosan kapcsolódó politika történet alakulása mellett a mindennapi élet azonban óhatatlanul ment tovább. Az élet nem állt meg. Biztosítani kellett az alapvető ellátást, a közegészségügyet, az oktatást, működtetni kellett a városi infrastruktúrát, a gazdaságot és a kultúra, igaz, teljesen más hőfokon égő lángjának is izzania kellett. A monográfia második hatalmas része éppen ezért magának a városnak a működésére fókuszál. Az eddig már sikerrel alkalmazott módszertannal kerülnek abban bemutatásra az oktatás, a közegészségügy, a szociális ellátás kérdései, a városi infrastruktúra szinte egésze, a város gazdaságának teljessége, a sport, valamint a kulturális és az egyházi élet, az ellátási nehézségek, és értelemszerűleg a mindennapi élet egyszerű létkérdései. Elengedhetetlen itt és most arra is rámutatni, hogy Matykovics másik nagy érdeme, és ebben is a legújabb módszertani elvárásoknak tesz eleget, az áttekinthetőségre való törekvés. A pontos eseményeknek és a kulcspozícióban lévő személyek neveinek táblázatokba fedése, az életrajzi adatok ismertetése, amelyek révén jelentősen megkönnyíti nem csak a jelen olvasói, hanem a következő nemzedék azon kutatóinak későbbi munkáját is, akik egy napon majd ezzel a témával, tematikával kívánkoznak foglalkozni. Tisztelt kollégák, tisztelt hölgyeim és uraim! Ebből is talán látható, hogy egy több mint 400 oldalas, kiemelkedő, hiánypótló és egyenesen megkerülhetetlen, reményeim szerint hamarosan magyar nyelven is megjelenő könyv bemutatásán vagyunk jelen. A monográfia írásban már némi jártasságra szert tett
az önökhöz most szóló, vagyis én, azonban azt is tudja, igazából nem is a könyv megírásához kellett relatív sok idő, hanem a téma átlátásához, annak megértéséhez. Az objektív történetírás mellett Stevan Maćković munkájának az igazi súlyát és értékét pedig elsősorban ez adja, mivel az akkori Szabadka az akkor élt emberek megismeréséhez évek, sőt évtizedek kemény és kitartó levéltári kutatása kellett. Végezetül engedjék meg nekem, hogy egy őszinte vallomással zárjam gondolataimat. Személy szerint meggyőződésem, hiszem és vallom, hogy szerencsésnek mondhatja magát az a település, ebben az esetben Szabadka, amelynek tudósa ilyen teljesítményre képes a városáért. Köszönöm szépen! Hvala. Dragi gosti, cenjeni Stevo, moram najprej priznati da mi je ne samo zadovoljstvo, nego i čast što sam ponovo pozvan da u ovoj našoj gradskoj kući kažem nekoliko reči o tvojoj novoj knjizi Subotica na granici, grad i ljudi od 13.11.18. do 4.6.20. beleške jednog arhiviste. Naime, na ovom mestu pre 20 godina predstavili smo zajedno sa sada pokojnim profesorom Rankom Končarom tvoju prvu knjigu, spomenutu Industriju i industrijalci Subotice između dva svetska rata. No prije nego što kažem koju reč o knjizi, dozvolit ću sebi da kažem nekoliko reči o autoru, odnosno moje sećanje na početke našeg poznanstva i kasnije saradnje. Stevana Maćkovića, ili kako ga većina zna Stevu, upoznao sam početkom 90. godina, kada sam kao mladi entuzijast radeći na magistarskoj tezi dolazio i u Subotički arhiv. Jedna od osoba koju sam tu upoznao bio je arhivist Steva, približno moje generacije, a donekle su nam i profesionalni putevi, odnosno njihovi početci bili isti, i on je nekoliko godina radio na svom matičnom filozofskom fakultetu nakon diplomiranja, kao i ja na Pravnom fakultetu u Novom Sadu. S vremena na vreme smo se viđali u samom arhivu ili izvan njega, neki put prodiskutovali neke stručne ili opšte teme ili razmenjivali svoje saznanja, premda to i nije bilo više često jer su nam fokus istraživanja bile različite epohe, ali smo ipak obojica bili orijentisani na zavičajnu historiografiju. Od sredine 90. godina Stevo je počeo objavljivati rezultate svojih arhivskih istraživanja. Spomenuta knjiga o međuratnoj ekonomskoj istoriji Subotice bila je njegova prva knjiga, posle koje je usledilo i još nekoliko, pa i ovo koje večeras govorimo. Kao i ova o industrijalcima, tako i ova koja je pred nama večeras, smatram da ulazi u krug najznačajnijih knjiga zavičajne istorije Subotice u zadnjih nekoliko decenija. Ova knjiga nije, da se poslužimo opet rečima što mi svoje vremena jednom prilikom rekao profesor Končar, govoreći o sebi, nije nastala tako što je autor na osnovu 5 knjiga napisao 6. knjigu. Upravo suprotno, ona je nastala kao rezultat dugogodišnjih i istranih istraživanja izvora u ustanovi u kojoj je autor zaposlen. O tome svedoči takozvani naučni aparat, brojne fusnote na svakoj stranici na kojoj se autor poziva u iznošenju podataka. Naravno, u pisanju knjige autor se neizbežno koristio postojećem literaturom na srpskom, mađarskom i hrvatskom jeziku, ali je za mene upravo najzanimljiviji deo bio i praktički novum jesu upravo podaci iz arhiva koje je Maćković zabeležio i posložio, jer su puno puta toliko životni da se nisam mogao otrgnuti od pomisli kako se život običnih ljudi odvija relativno slično i u mirnim i u prelomnim vremenima, i u prošlim i u sadašnjim. No istovremeno ovo nije knjiga u kojoj su s brda s dola
sakupljeni i publicirani niz podataka, često međusobno nevezanih. Autor je sve podatke i teme dobro povezao i onda sistematizovao po raznim oblastima, kako je to naveo i profesor Zoltan Devavari, i onda u okviru svake od njih razradio pojedina poglavlja. To znači da je autor uspešno savladao najteži deo metodologije istorijskog rada, ne samo kao student istorije, nego i dok je podučavao mlađe generacije, dok je radio na fakultetu, a ta metodologija znači povezati činjenice, uspostaviti razvojne tokove i opštiti. Naime, nije mali broj autora koji se u istraživanjima ovakve vrste znaju izgubiti u moru podataka. Ovde to nije slučaj. Podaci su uspešno povezani, uspostavljen je dobar odnos opšteg i posebnog, a onda je to i rezultat kakav struka zahteva. Iako je knjiga opremljena brojnim fusnotama koje možda neće interesovati jedan broj čitalaca, one knjige ne opterećuju. One knjigu ne opterećuju, već su namenjene istoričarima. Na zanimanje običnog čitaoca verovatno će, od kojih će verovatno najveći broj biti Subotičani, zasigurno bi moglo uticati što se prilikom publikovanja građe Steva opredelio da bude praćena brojnim ilustracijama različitih osoba, geografskih karata, arhivskih dokumenata itd. Tu su takođe i povremene biografije značajnih osoba koje su ili uokvirene ili u fusnotama. U svakom slučaju, ovo je knjiga koja obrađuje, kako je rečeno do sada nije obrađivana, ovako detaljno jedno burno i neizvesno razdoblje. Jedna od posledice Prvog svetskog rata, propasta Habsburške monarhije koja se tada zvala Austro-Ugarska i nastanak novih država i deo međudržavnog razgraničenja na jednom relativno malom prostoru, Subotici sa okolinom. Ta su vremena bila neizvesna i za jednu i za drugu stranu. Strahovi i nadanje su se ispreplitali. Dobitak za jednog je gubitak za drugog. U knjizi se to dobro vidi, jer autor temu obrađuje sine ira et studio, bez srdžbe i pristrasnosti, kako je to svoje vremeno napisao Tacit. Tako, na primjer, u knjizi susrećemo i optante Hrvata iz Bajskog Trokuta i Srba iz ovog područja i drugih mesta, naročito Deske. Neki od njih beže da bi izbjegli revanšistički progon nakon povratka područja pod suverenitet Mađarske, a s druge strane vidimo i Mađare koji optiraju za Mađarsku ili pak bivaju prognani ili otpušteni s posla zbog neprihvatanja nove realnosti, odnosno postojanja nove države Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. S jedne strane, knjiga opisuje određene događaje i pojmove koji danas pripadaju istoriji. Spomenuo je profesor Devavari i ja malo prije optante. Optanti su danas relativno malo poznat pojam. To su osobe kojima se dopušta pravo izbora državljanstva u slučaju potpadanja nekog područja pod vlast druge države. Taj izbor podrazumeva prestanak ranijeg državljanstva uz pretpostavku da prethodna država i dalje postoji, ali unutar drugih granica, i preseljenje u državu odabranog državljanstva. Ili pojam takođe istorijski zavičajnosti, koje je to vreme bilo vrlo značajan institut vezan za ostvarivanje osnovnih građanskih prava. Zavičajnost znači pripadnost pojedinca nekoj opštini, ujedno osnova njegovih prava i obaveza, kao što su pravo boravka, sticanje i uživanje nekretnina, obavljanje delatnosti, pravo glasa i tako dalje. A u jednoj državi svaka osoba je mogla imati samo jednu zavičajnu pripadnost, a zavičajnost je bila osnov za sticanje državljanstva. Ono što mene je takođe dojmilo jeste da knjiga ima i određenu dozu aktuelnosti. Mačković opisuje određene ondašnje društvene procese koji nisu ostali samo deo prošlosti, kao što sam spomenuo malo prije optante ili zavičajnost. On opisuje, ovi društveni procesi su se nastavili gotovo do današnjih dana u delimično ili neizmenjenom obliku. Dakle, što hoću da kažem, neki problemi koji danas opterećuju lokalnu zajednicu, ne da nisu novi,
već imaju svoje korene, istorijsku genezu, pa se u neodviše izmenjenom obliku javljaju danas nakon 100 godina. Između ostalog, i zato ovu knjigu treba pažljivo čitati. I na kraju, čestitam autoru na ustrajnosti, jer ova knjiga ne može nastati za godinu ili 2 dana, nego kao rezultat višegodišnjeg truda i napora. Dakle, pre svega na ustrajnosti i njemu i svima onima koji su mu pomagali u ovome poslu. A knjigu preporučujem svima koji zanima zavičajna istorija, uprkos tome što neki smatruju da popularnost knjiga opada na uštrb virtualnog sveta, interneta i njegovih suproizvoda na kojima inače i Steva jeste vrlo aktivan. Zato se opet na kraju vraćam na onu latinsku verba volant scripta manent, reči lete, zapisano ostaje. Ono što ostane u istorijskom arhivu ovog grada bit će zapisano i zapamćeno. Ali zato zapise na internetu, web sajtovi, društvene mreže i tako dalje, neki puta i brzo nestaju, ali ono što je na papiru ipak ostaje, pa i u istorijskim arhivima. Stoga knjigu preporučujem svima, a Stevi želim da nastavi dalji plodan istraživački rad. Ja zahvaljujem Saneli, takođe i svima vama koji ste došli da uveličate ovo predstavljanje ove knjige. Naravno, na početku moram da zahvalim i svima onima koji su pomogli materijalno da se ova knjiga pojavi. Štampanje knjiga nikad nije bilo jeftino, tako da zahvaljujem u prvom redu gradu, ali kažem i svim drugima. Vidjet ćete ako otvorite knjigu ko su bili još drugi donatori. Takođe moram da se zahvalim i svima koji su mi pomogli na ovaj ili onaj način da knjiga nastane. U prvom redu kolegama, koleginicama iz arhiva, ali takođe i svojoj porodici, u prvom redu supruzi koja je lektorisala barem ovaj deo koji je na mađarskom jeziku. Između ostalog, da vam otkrijem tajnu, radi na prevodu na mađarski jezik, ali još nismo pronašli ko će da finansira eventualno buduću knjigu na mađarskom. Takođe zahvaljujem recenzentima na lepim rečima koji su se trudili da predstave sve ono što se nalazi u knjizi. Ja se ne bih toliko bavio tim delom, opisom, prepričavanjem onoga što se nalazi u knjizi. Knjiga je obimna, 431 stranica, dosta je teška i fizički, tako da jako je teško, čini mi se, i nekome ko je zainteresovan da počne da čita od korica pa da završi do korica kao nekakav krimi roman. To je jedna posebna, specifična vrsta literature, znači upravo ta vrsta literature, ta historiografija kojom sam se ja trudio i kojom sam se bavio, čini mi se, otkad sam počeo da pišem takva dela, a to nije bilo juče, to je bilo, prvi put sam objavio jedan mali članak 1986. godine. Od tada pa evo do dan danas, a nadam se da će biti mogućnosti da nastavim još barem malo. Do sada sam objavio u ovom papirnom obliku negde oko 130 bibliografskih jedinica. Ima tu i nekoliko monografija, što kažu. Pisao sam ja ono što su pomenjale kolege o industriji, industrijalcima, ali sam pisao i o predškolstvu, pisao sam o Crvenom krstu, pisao sam o gradskoj kući i na kraju pisao sam i o školovanju učitelja na mađarskom jeziku. To je jedna zadnja mala monografijica. Šta je zajedničko tom mom krugu interesovanja? To da se uvek u centru nalazi obrada Subotice, lokalne istorije, zavičajne istorije
i to da je hronološki vezana za period između dva svetska rata, znači 918. 41. Doduše bilo je i delova radova koji izlaze iz tog hronološkog okvira, ali gro 90% se odnosi upravo na taj period. Sve to kao neka vrsta minulog rada, a ima ga sad već, je pomoglo, omogućilo i na neki način usmerilo i koncepciju i rad na ovoj najnovijoj knjizi. Ali nije samo to. Zašto sam ja odabrao baš ovu temu? Šta me je vodilo da pokušam da obradim i da napišem ovako nešto? Morao sam ja malo da se podsjetim i da pogledam šta sam pisao tamo negde 2018. 20. godine u mojim beleškama. Od mnogih tih fragmenata koje sam već prikupio, obradio, istražio i napisao, cilj mi je znači već nekoliko godina ranije bio da ih objedinim, da spojim, da napravim nešto veće od onih malih delova. Tako sam imao nekakvu radnu ideju, radni naslov da bi ta zajednička knjiga, ta velika knjiga, ova velika knjiga trebala da nosi, na primjer, radni naslov Subotica od Austro-Ugarske monarhije do Tita. Zapisi jednog arhiviste. Ili drugi naslov 13.11.918. 4.6.920. Mala istorija ili u iščekivanju raspleta. To su bili radni naslovi, ali to pokazuje da sam razmišljao i u kom pravcu sam razmišljao. Sve je to bio znači taj minuli rad, ali je ovdje iskrslo i nešto što me direktno usmerilo baš ovoj vrsti obrade i ovoj temi. U jesen 2020. Teo sam da kažem 1900. Davno je bila 1900. Prihvatio sam se da za jednog zainteresovanog istraživača obavim, ja kao arhivista, istraživač, prikupljanje podataka o Bailey Linderu. Bailey Linder je jako poznata ili relativno poznata istorijska ličnost. Da vas podsjetim, on je rođen 1876. a umro je 1962. godine u Beogradu. Upravo je njegova funkcija kao vojnog ministra u vladi Mađarske bila što je stavio potpis na takozvano Beogradsko primirje, na osnovu koga je i zbog koga je upravo došlo i do ovih događanja 13. novembra 1918. godine. Ličnost je zanimljiva i po tome što je na neki način postao srbijanski zet. Žena mu je bila Srpkinja i on je relativno brzo, posle 1918. godine, već 21. došao da živi na teritoriji te nove države, došao je da živi u Beogradu. Sudbina ga je vodila još tu i tamo, ali je završio život 62. godine i pokopan je, sahranjen je i grobuje i dan danas u Beogradu. Prikupljanje tih podataka, istraživanje, moralo je da bude van Subotice. Ovde kod nas u našem arhivu praktično ima vrlo malo podataka o Bailey Linderu i ja sam morao da putujem u Beogradu u arhiv Jugoslavije i vojni arhiv i da prikupljam podatke iz štampe. Ok, odradio sam, obavio sam posao i to me je na neki način usmerilo, još dodatno potaklo da razmišljam
kakva je bila uloga toga čoveka, te istorijske ličnosti. Šta je značio taj period? Šta je značilo to Beogradsko primirje 1918. Šta je značio taj ulazak voza sa srpskom i francuskom vojskom 13. novembra 1918. Šta se tu menjalo? Na koji način je tekao život od tada pa u narednom periodu? Znači, to je bila još jedna kapisla, jedna inicijativa koja me je definitivno usmerila ka oblikovanju ove knjige, odnosno ove teme. Shvatio sam da na osnovu onoga što sam imao već prikupljeno, istraženo, moram da koncipiram nekoliko tačaka. Kao prvo je da je Subotica kao grad, kao teritorija, treba da bude u centru. Znači, grad Subotica kao celina. Ok, kao što sam i rekao, ja sam se uvek bavio uglavnom Suboticom, pa je i ovo na tom tragu, ali pored toga, njen položaj u tom periodu je bio potpuno drugačiji, kvalitativno drugačiji u odnosu na ono što je prethodilo svemu tome. Šta je to što je promenilo njen položaj? To što se našla na granici, odnosno granica, evo odavde od Gradske kuće, najbliža tačka i dan danas, granične, do granice prema Mađarskoj je 7,5 kilometara. Znači, iz jednog dubokog zaleđa u Ugarskoj, ona je došla u jedan potpuno novi položaj, koji će biti neka vrsta predvorja ulaska u novu buduću južnoslovensku državu. Treća tačka, trebalo je da mi bude koncentrisanje na ljude, ne samo na događaje, nego na ljude i njihov život u Subotici. Na one ličnosti koje su naravno već bile poznate, ali i da pokušam da osvetlim sve one koji nisu bili toliko značajni i toliko poznati. Sve to je dovelo do toga da ova knjiga ima 26 poglavlja sa puno podnaslova, puno manjih delova i svaka od tih celina na neki način obuhvata upravo ove tri glavne tačke koje sam malo pre naveo. Samo radi ilustracije da kažem nešto o tim poglavljima, o čemu se zapravo tu radi. Na primjer, naravno, na početku počinjemo sa tim da je to vreme promena, to je naslov, stara vlast, novi aspiranti, zatim vojska u svakodnevnom životu, dalje grad, okviri, podnaslov, grad, reprezentativan centar i zaostala periferija, zatim stanovništvo, popisi, demografija, zatim nadležnost, zavičajnost subotička, pa onda školstvo i prosveta, kultura, društvena klima i na kraju završavam sa 26. poglavljem koje nosi naslov Savremenici, najvažniji pisci istorije Subotice u periodu 1918-20. Podnaslov Marko Protić i odmah iza njega Josip Šokčić. Ok, sve sam ja to lepo zamislio, to je lako ili relativno lako, ali onda je došlo do onoga da to treba i da se uobliči. Trebalo je od onih malih fragmenata delova sastaviti nešto što bi bilo i čitljivo, a pored toga da odgovara svim onim mojim zamislima. Puno toga je bilo, znači, obrađeno, puno toga je bilo u sirovim istorijskim izvorima. Hvala Bogu, mi u arhivu imamo tu privilegiju da radimo na sređivanju i obradi
upravo pisanih izvora, što je na kraju arhivska građa, ali još uvek relativno retko arhivisti kreću u takve vode da pišu neku vrstu historiografije. Možda bi trebali više, možda bi trebali manje, to neću da ja sudim. Tako je i predamnom još stajao relativno dugačak put da bi došlo do ovoga, da bi moglo da se predstavi ovo izdanje. Način na koji sam sastavljao svedoče, na primer, sam broj fusnota. Fusnota je ono dole, znate šta su fusnote, pozivanje na izvore, citiranje, i ovde ima fusnota 1773. Možda sam malo preterao, mislim da je to i kolega Slaven nešto pomenuo, da ne opterećuje, nadam se da ne opterećuje čitanje samoga dela same knjige, ali mi je bilo nekako jako važno da što manje propustim i da se uvek sve ono što pišem zasniva na argumentima, na činjenicama, na izvorima, na faktima. Puno toga ili većina od tih izvora naravno je iz našeg arhiva, Subotičkog arhiva, ali kao što sam malo pre rekao, ugrađeni su ovde i delovi istraživanja iz Beograda, Vojni arhiv, Arhiv Jugoslavije, ali takođe i iz arhiva Vojvodine i naravno literature kao takve i naravno štampe. Ja generacijski naravno pripadam nekoj staroj školi, reklo bi se, mislim historiografije što se tiče i pisanja i ovako biološki, ali moram da priznam da neka nova današnja tehnička dostignuća, u prvom redu internet i dostupnost odgovarajućih istorijskih izvora mi je jako bila velika pomoć. Na primer, štampa. Jedan dobar deo štampe i generalno što se odnosi na Suboticu i mnogo šire se može pronaći skenirano, pretraživo, online dostupno u takozvanoj pretraživoj bazi skeniranih novinskih tekstova koja je postavila Univerzitetska biblioteka Svetozar Marković iz Beograda. Koristio sam ih, i navodim uvek na čega se pozivam, koja je ta stranica gde sam pronašao određenu štampu, određen podatak. Toliko na neki način u ovom uvodu i samo par reči o tome kako bi trebalo da zamislite ovu knjigu, šta ona zapravo sadrži, o čemu ona zapravo govori. Danas je utorak. Sad zamislimo sutrašnji dan. Možemo da zamislimo prema onome danas što se kod nas dešava u kući, u porodici, u državi, u svetu, šta nam donosi sutrašnji dan, ali zamislimo da li su Subotičani tog 12. novembra 1918. godine mogli da zamisle šta im nosi sutrašnji dan, sreda 13. novembra. Možda su mogli da naslute, možda su mogli da predosećaju, ali vrlo malo njih je moglo tačno da predvidi, da zna da će taj 13. novembar postati jedan od datuma, kamena temeljaca, masivnih datuma, značajnih datuma i kao takav ostati upisan do današnjeg vremena. Znači, taj 13. novembar 1918. je i ovde jedna od ovih hronoloških granica u mojoj knjizi i ona se upravo bavi tim kako su Subotičani i Subotičanke doživeli taj period, kakav je bio život od toga dana
pa tamo narednih 570 dana. Znači ja ovde se koncentrišem na taj period, 570 dana, ali naravno to nije hirurški moglo da se odseče, da nema nikakav uvod, ništa ranije pre 918. i naravno ništa kasnije. Ali težište je upravo bilo na tih 570 dana. Novi period, nova kultura, novi jezik, novi običaji, a vidjet ćemo i ono što je ostalo pitanje granice, zapravo ni se zvala granica u tom trenutku, nego demarkaciona linija, ali će postati granica sa minimalnim izmenama u odnosu na ono što je povučeno kao demarkaciona linija. U knjizi ima zaista jako puno podataka, jako puno imena, na kraju knjiga ima registar, imenski registar, 2094 imena sam izvukao. 2094 ličnosti pominjem. Kao što sam rekao, mnoge su značajne, poznate, ali ima i manje značajnih, manje poznatih, ali mislim da zavređuju da budu barem na ovaj način pomenute i da ostanu, da njihova imena ostanu zapisana. I na samom kraju vidite kako je likovno, tehnički rešena naslovna stranica. Bilo mi je jasno da negde ta linija, ta demarkaciono-granična linija mora biti istaknuta, ali kao što i sam naslov knjige kaže, Subotica gradi ljudi, tamo su i ljudi. Znači nije dovoljno da je granica tamo, nego su i ljudi. Bilo je najsigurnije, pošto tu imam autorska prava, da stavim jednu porodičnu fotografiju. Radi se o mojoj prabaki i tamo drži svoje 3 dice, od toga je jedan moj dida Antun ili Tuna. Prema tome, ima objašnjenje upravo i o tome koja je na naslovnoj stranici, ali ako otvorite knjigu vidjet ćete čitav niz još i drugih ilustracija, karata koje treba da dodatno ilustruju čitav ovaj period. Toliko po planu, nismo hteli da bude duže od 60 minuta, ali još ima dovoljno vremena. To ću ja da kažem umesto Sanele. Ako možda neko ima pitanja. Neko? Ništa, hvala vam na pažnji. Ako nemate pitanja, praktično bi onda priveli kraju